pretpostavljam da ovo nije tvoja prva nagrada što se tiče likovnog rada ili jeste? Pa osvajala sam nešto od četvrtog, ali od petog dosta mi je prva. Koliko je ovo bila zahtevna tema za tebe? Pa, volim ovaj praznik i imala sam inspiraciju da napišem, da nacrtam ovaj rad. Kojom si se tehnikom služila? Temperom. Dobila si nagradu galerije, reci mi koliko ti znači ova nagrada, da li si očekivala? Pa, nisam baš nešto mnogo očekivala, nisam ni znala da će da se pojavi u galeriji moja slika tamo koja se bude prva, ali eto, pa znači, svaka nagrada znači. I, šta da sam da kažem? Je li ovo tvoja prva nagrada? Ne. Nije? Imala sam mnogo pre toga, bavim se plesom, imam medalje. Mnogo puta sam bila na takvom činjenju. Kojom si se tehnikom služila što se tiče ovog rada? Tvrda crkva sam tempera. Tempera. To je teško bilo sad ovog puta ili nekako? Pa, dok sam nacrtala sve, dok sam ovo malo se pomoćala, tempere nisu nikakav problem za mene.